pa nemamo šta. Nemamo šta. Kad nemamo šta, penoro daleći, vidi sve će stati na vodu. Te noj vitalno. Kruz daleko tamo. Bibi? Na kaj će stati na vodu? Možda nije. Rič. Traži žabu. Uvijek je žabu mi daš. Ha? Traži žabu. I pojede žabu. Ona sveda potom. Kako? A što ona ne stoji tu? Pa nije tamo. A što ne znamo se tamo? Sedi se budu sad. Što se ne znamo? Ali sam kao, gdje mi vidio, nije. Što se ne znamo tamo? Pa kad je na napolju, ne znam. Ali mi kad dođemo da se kupimo, onda odemo. To se nadimo samo. Da. To se nadimo samo. A ono tamo se vidi jedna ruda. I da ono taj veli, to je lini, tu gore. Samo vidi se kućak se zove na dne. Tu je ovo lijepo. To su neki lapi. Kuljivi. Lijepo kuljivi.